Samo najbolja muzika. Radio Pink Pink, prava stvar. Slavica Ćukteraš je kao nova. I bit ću kao nova. Ovih dana snima spot za novu pesmu koji će biti vrlo provokativan. Da bude seksi, da isprati pesmu koju ja ulogu imam da odradim dobro. Ove maneken i ja, da onako to bude nabijeno erotikom. Da li će to biti tako vruće kao što kaže Slavica? Pitao sam čoveka koji je nedavno izjavio da je prava seks mašina i zver u krevetu. Misli tebi lete, čista si ko dete, nisi kao ostale što znam. Zvezda Granda Milan Dinčić Dinča. Mislim da je dovoljno samo da stoji u mestu i da snima kamera. Ona takva kakva je pucao seksipila i ne mora ni da glumi, ne mora ni stati se da zove ni muškarce. Samo nju neka slikaju i spot će biti vrlo seksi. Ali pazi, ona kaže kako je s manekenom radila ono. Znači nije navela šta li kao ono. Kako bi to bilo što više seksi? Možda rekla pa ono, brate. Ne, možda je rekla to ono, ali je mislila na ono. Šta misliš? Pa sad ne znam šta njeno ono znači. A šta znači tvoje ono? A mislim ono svaka čast. A šta tvoje ono znači? Moje ono znači džiđiriđi, ono. Ali pitali smo Dinču šta bi bilo kad bi se on našao u ulozi manekena u seksi spotu Slavice Ćukteraš. Čovječe, ja jesam zver, ali ne znam to za njen spot. Jel bi mogao da je pariraš? Ma bilo bi to duel divova, dve zveri. Dve zveri? Znači bilo bi divlje. Mogu bi da pariram do pola spota. A od pola? Do pola spota i čao. Čekaj, jel bi makar ta prva polovina, da kažem, onda bila divlja ili neka nežnija? Pa bilo bi divlje, ali bi me Slavica čovječe svojom energijom, ja nisam oduvala. Mislim da ne postoji žena koja može da je energetski, mislim, po harizmi pariram. Misli tebi lete, čista si ko dete, nisi kao ostale što znam. Svi jedva čekamo da se pojavi taj seksi spot od Slavice Ćukteraš, možda već sledeće nedelje, pa da uživamo kako treba. Samo najbolja muzika.